Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo homogenu diferencijalnu jednačinu drugog reda kada su rešenja njenog karakterističnog polinoma jednaka i realna. Uz to ćemo malo zakomplikovati i daćemo neke uslove da je y u nuli 4 i y prim u nuli 5. Na kanalu imate dosta videa i dosta slučajeva kako se rešavaju homogene diferencijalne jednačine. Ajmo da formiramo karakteristični polinom, znači to će biti lambda na kvadrat minus 4 lambda plus 4 da je jednako nuli. E sad, mi ovo možemo da primetimo kao kad imamo onu formulu, veoma liči na to, prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Jer ovo lambda na kvadrat je kao a na kvadrat, ovo b na kvadrat je kao 4, odnosno 2 na kvadrat, a mi znamo da je to po formuli za kvadrat binoma a minus b, pa sve to na kvadrat. Drugim rečima, ovaj ovde polinom može da se napiše kao lambda minus 2, pa sve to na kvadrat je jednako nuli. E sad, ako to ne primetite, možete da rešavate ovo kao kvadratnu jednačinu lambda 1, 2, dobit ćete isto rešenje. Znači ovde korenujemo i dobijemo da je lambda jednako 2 i to je dvostruko rešenje naše jednačine. Dobro, možda sam malo požurio da radit ću sporije. Znači, lambda minus 2 će biti jednako nuli kad smo korenovali, odnosno lambda će biti jednako 0 plus 2, lambda će biti jednako 2. To je dvostruko rešenje ove naše jednačine. E sad, opšte rešenje homogene diferencijalne jednačine drugog reda, kada imamo ovako dvostruko jednako rešenje, je da je y jednako c1 e na lambda x plus c2 puta x e na lambda x. Drugim rečima, opšte rešenje u našem slučaju će biti, mi smo dobili da je lambda 2 i samo menjamo, znači bit će c1 e na 2x plus c2 puta x e na 2x. To je opšte rešenje naše jednačine, a potrebno je da odredimo partikularna rešenja koja zadovoljavaju ove uslove. Znači, y u nuli je 4, to znači da ovde ćemo svuda gde vidimo x ćemo pisati nulu, a umjesto y ćemo stavljati 4. Znači, koristimo ovu jednačinu ovde. c1 prepisujemo, e na 2x, znači bit će e na 2 puta 0, plus c2 puta x je 0, puta e na 2 puta 0, treba da bude jednako y na y je 4. Ajmo da rešimo tu jednačinu, znači bit će c1, e na 2 puta 0 je 0, e na 0 je 1, plus c2 puta 0 puta e na 2, znači bilo šta da imamo da se množi sa nulom, rezultat je 0, znači ostaje nam samo c1 da je jednako 4. Dobili smo prvu konstantu i sad rešavamo ovo sa drugim uslovom, znači opet gledamo ovu našu jednačinu, ali primenjujemo uslov da svuda gde vidimo x pišemo nulu, a svuda gde vidimo peticu da pišemo y, međutim trebamo nađemo prvi izvod od ovoga. Znači y prim će biti jednako c1 e na 2x plus c2 x e na 2x pa izvod od toga, odnosno y prim će biti jednako, ova konstanta iz nje se ne vadi izvod, nego vadimo izvod od e na 2x. Koliki bi bio izvod od e na 2x? To bi bilo jednako e na 2x i puta izvod od 2x, pošto ovo je izvod složene funkcije, izvod od 2x je 2, znači to će biti 2e na 2x. Znači izvod od ovoga e na 2x će biti jednako 2e na 2x, znači to će biti 2c1 e na 2x plus c2, a ovo nam je izvod proizvoda, čemu je jednako ovo x puta e na 2x. Pa to je jednako izvodu ovog prvog, ajde pisat ćemo postupno, puta drugi plus prvi puta izvod od drugog. To je dalje jednako izvod od x je 1, znači ostaje samo e na 2x plus x puta, a dobili smo da je izvod od e na 2x 2 e na 2x, znači dodat ćemo ovde. Znači imamo da je to c2, pa u zagradi imamo e na 2x plus
2x e na 2x. To je naš prvi izvod. E sad u njemu ovdje umjesto y na prim stavljamo peticu, a umjesto x stavljamo nulu. Znači bit će 2c1 e na 2 puta 0 plus c2 e na 2 puta 0 plus 2 puta 0 puta e na 2 puta 0. Ajde, stavit ću ovako da je jednako 5, sa druge strane bit će mi lakše. E na 2 puta 0 je 2 puta 0 je 0, e na 0 ti je 1, znači ostaje 2c1 plus ovdje imamo e na 2 puta 0, to je 1, a ovo s obzirom da imamo proizvod gdje nam se javlja 0, to je jednako 0, znači imamo c2 puta 1 je c2, to treba da bude jednako petici. Dobijamo ovu drugu jednačinu i u nju možemo da ubacimo ovo da nam je c1 jednako 4, znači imat ćemo 2 puta 4 plus c2 da je jednako 5, 2 puta 4 je 8, znači 8 plus c2 će biti jednako 5, c2 će biti jednako 5 minus 8, c2 će biti jednako minus 3. I sad kad vratimo u ovu originalnu jednačinu, dobijemo to naše partikularno rješenje koje zadovoljava naše uslove, znači c1 je 4, bit će 4 e na 2x, c2 je minus 3, dakle bit će minus 3x e na 2x. To je to što se tiče ove lekcije. Imate na našem kanalu dosta lekcija i dosta zadataka uređenih kako se rešavaju diferencijalne jednačine drugog reda. Nađite, pogledajte, bit će vam korisno. Pozdrav i sve najbolje.